Da sjedik meni s desne moje strane, dok položim neprijatelje tvoje, da ti budu podnožje nogama, žezlo sile i nebesne pravde. Sa Siona, Gospod, tebi pruža, vladaj usred neprijatelja svojih. U dan rata tvoj je gotov narod, u sjajnome ruhu sabornome, kao rosa zori iz utrobe. Za tobom će momčad pristajati, reče Gospod, kajati se neće, sveštenik si ti moj do vijeka, a po redu Melkisedekovu, Gospod Bog je tebi s desne strane. U dan gnjeva pobit će careve, suditi će svijem narodima, napuniti zemlju trupovima i na zemlji satrti jednu glavu. Na putu će piti iz potoka i zato će podignuti glavu.